Gospodin Pčelar, evo moram da vam kažem, dugo sam ovde na ovoj travi. Skoro nisam ovako počeo razgovor s trenerom kao što ću sada. Verujte mi, bilo mi je lepo. Hvala. Ono što sam video, krasi sam dobru grupu, kako se kaže. Borbenost, igralo se, boga mi, vi ste podizali, da tako kažem, tu neku atmosferu, igralo se na kratkom prostoru. Da. I ono što sam video, to je da su ovo divni momci, da se poštuje međusobno, da su dobri drugari. I samo nedostaje pobjede, a ja bih dodao tome, ne samo pobjede, možda samo malo više energije, znaju da igraju fudbal. Video sam i ovi koji su došli, svi znaju da igraju fudbal, što je meni posebno lepo. Jeste, slažem se s vama. Evo vidite, kada momci uđu u crveno, kad je veliki umor, onda obično ispliva, ako je nešto negativno u grupi, ispliva i obično budu i sukobi na ovakvim treninzima. Čisto, pošteno do kraja, i kada se iznerviraju, brzo se vraćaju u normalu, i ja sam zaista ponosan na njih i kako rade i kako treniraju. Kažem, treba nam taj transfer i slažem se s vama na utakmice. Još malo, samo to treba. Još malo da dodamo gas i mislim da onda i, što vi kažete, pobjede i pozitivni rezultati neće izostati. Ja to, poslednja utakmica, to samo ovo da ubacim. Ja to nazivam sportskom drskošću. Da. Malo toga fali. Možda mentalitetu ovog sunca ovde to fali, da. Ne znam, ali... Da. I suviše talentovani momci koji nekad uzmu ulogu da nisu protagonisti, a to je ono što ja ne volim i što bih želeo da još više i poštujemo sebe i naš rad i da smo još drski u sportskom smislu. Evo, videli ste sami Nemanju Miloševića, to je Strahinja Petrović, to su igrači koji su nam nedostajali. Pored svih igrača koji su izneli ova prva tri kola, poslednja utakmica nije odraz stanja na terenu, apsolutno nije. Apsolutno nije. Ja nisam teo da imam neke izjave malo, kako bih rekao, kad izgubite 3-0, onda bi izgledalo kao da se traži izgovor. Ali što da ne kažem, mi smo napravili više šansi od protivnika i više smo igrali fudbal. Izgubili smo utakmicu zato što nismo bili konkretni u situacijama kada su oni napadali i nismo iskoristili svoje šanse. Ali u narednom periodu je sigurno da će nam se vratiti to. Prošle godine nam se na isti način vratilo ovaj trajal posle Žarkova, posle Nepravde. Ono što mene raduje je da momci pokazuju jednu veliku energiju na treninzima i da žele da isprave ono što su izgubili kod kuće, i vidjet ćemo da li će to biti već ova sledeća utakmica. Ja imam neke svoje mišljenja kada je u pitanju ova liga i neki timovi, ali o tome neću naravno, jer to nije moja stvar. Idete ekipi MTA, koja je još jedan specifičan protivnik, samo ću to kazati. Pa jeste. Neću ni ja da pričam, da ne ispadne da imamo nešto protiv ljudi. Oni su ušli u ligu i naravno da žele da se nadmeću i da žele da nas pobede, i to nije ništa sporno.